lep je, tvoj izbor je stvarno veliki. I ti rasteš ko iz vode, od igre i slobode, i za ti li časti porastao si. I svaki pređen mali korak svoj bit će znak na putu zvanom život tvoj. Pa krenimo sada svi na put iz prošlosti, da vidimo šta ona govori. O, pogledaj kako si bila slatka i uopšte nisi izgledala zabrinuto. Seme prošlosti nas poraste za čas, pa gledaj ko si bio tad. Izraste za tren, sad pogledaj se, pokaži nam istinu sad. Šta to misliš da izvodiš, Snowfall? Ukrašavam učionicu za srcić, profesore Flintheart. Rekla si da hoćeš da budeš moćan jednorog, zar ne? Jesam. A reci mi kako se postaje moćan jednorog? Naporno radi, uči i svojim veštinama poboljša i ekvestriju. A kako će ti ovo pomoći u tome, Snowfall? Hoću da budem dovoljno moćna da porazim Vindigoje. To je obična priča za male ponije. Prava čarolija se ozbiljno izučava. Tvoj izbor. Posveti svoje vreme izučavanju čarolije ili se igraj sa svojim igračkama i budi niko i ništa. Kad teško je i bez nade, put ka spasu nije sasvim čist. I sav bez volje, da bude ti bolje, da skupiš snagu, okreneš nov list. Kad ne očekuješ baš šta se dišu, zidovi visoki nesavladivi, oni vode svi do ovog ponija, čija snaga dolazi iz daleke prošlosti. Seme prošlosti nas poraste za čas, ne za ceo